umetnosti Mermer i zvuci koja je i ove godine okupila umetnike različitih i sfera i senzibiliteta, a kako ovu smotru i ovu godinu ocenjuje, pitamo direktora Nevenku Dojić. Jeste, nama je jako drago što ljudi i dalje leto u Aranđelovcu vezuju za smotru koja već 51 godinu priča jezikom umetnosti ovde u našem parku Bukovičke banje, koji je spomenik kulture i prirode, kao što svi već sigurno znamo, i zbog starog zdanja i naravno zbog svih skulptura koje se nalaze u našem parku, a njih je 74. Eto, nekako u situaciji u kojoj većina naših sugrađana i naravno ljudi u Srbiji se bori sa egzistencijom, mi i dalje uspevamo da im pokažemo i dokažemo da nije samo opstanak puk i važan, da je mnogo važna i duhovna nadgradnja, ono što smotra i naravno sve ostale kulturne ustanove u Srbiji i u gradu nude. Nadam se da smo naravno u skladu sa našim budžetom i sa onim što smo u mogućnosti da uradimo ipak nekako uspešno završili prethodnu sezonu, 51. po redu, kao što sam rekla. Imali smo dva vajara, tri keramičara, svakog vikenda program scenski, tako da nadam se da je svima bilo interesantno i da će nas ispratiti i u 2017. godini. Mi smo već polako eto, počeli da pravimo pripreme našeg programa za 2017. godinu. Ja se nadam da ćemo imati snage finansijske da završimo projekat u 2017. koji je počet još 2015. Radi se naravno o našoj monografiji. Pored tri monografije koje su izdavane u različita vremena, a tiču se scenskog programa keramike i simpozijuma Beli Venčar, simpozijuma skulpture, mi smo došli na ideju da je, eto, posle 50 godina krajnje vreme da se uradi jedna sveobuhvatna monografija koja će takođe biti sastavljena iz tri dela, a radi se, dakle, o dva simpozijuma i scenskom programu. Autorke su mlade istoričarke umetnosti, mlade u odnosu na smotru, tako da, eto, potpuno jedan svež i nov pristup jednom festivalu koji, eto, uspeva da preživi i posle komunizma, i posle 90-ih, i posle 2000-ih, tako da, eto, nadamo se da će biti interesantno svima da to pogledaju u narednoj godini. Mi smo najveći deo posla uradili i shvatili, u narednoj godini nam ostaje još štampanje čitavog tiraža, tako da, eto, to je nešto od kapitalnih investicija, a tiče se kulture. I da podsjetim, ono što je jako bitno, jedinstveni muzej skulptura u parku postaje ovog leta bogatiji za još jednu koja je nastala na simpozijumu 2013. Jeste, Dušan Petrović, skulptura Dušana Petrovića je postavljena u večeri otvaranja ove prethodne sezone, još jedna odlična skulptura u našem parku. Nadamo se da ćemo do početka naredne sezone da postavimo skulpture koje su urađene na simpozijumu 2016. Radi se o skulpturama Branka Bolovića i Milorada Panića, ali dobro, to je proces koji mi moramo da uradimo sa komunalnim preduzećem Zelenilo i o našem zahtevu za postavljanje skulptura mora da odlučuje komisija, stručna komisija koja je na državnom nivou, i onda skulpture postaju deo kolekcije koje se nalazi u parku Bukovičke banje. Takođe imamo u planu da, pošto je tri skulpture su ostale nedovršene iz 2012. i 2013. naravno zbog nedostatka sredstava, nadam se da ćemo u narednoj godini, pored toga što ćemo organizovati novi simpozijum, novi saziv, da ćemo završiti još jednu od te tri skulpture i naravno postaviti je. Ona već ima odobreno mesto u parku Bukovičke banje, tako da, eto, ostali scenski program, keramika, sve to nekako ćemo uspeti da skockamo u ovih
u ovaj naš budžet koji je upravo odobren od strane Skupštine opštine Aranđelovac i naravno uz oslanjanje na donatore u mnogo drugih smerova. Mi vam želimo puno sreće u narednoj godini, naravno 52. smotra, verujemo da će takođe biti uspešno. Hvala najlepše i ne samo svim zaposlenima u radio televiziji Šumadija, koja je najbolja radio televizijska stanica u regionu, nego i svim Aranđelovčanima, njihovim gostima i prijateljima. Želimo sve najbolje u novoj 2017. godini i srećne nastupajuće božićne praznike.